Lepotati, kaži Janez, kaži Janez, života ti. Isus se Kriste. Pusti Đuro, nek nama popucaju bubne opne, nema veze. Šta ne pjevaš? Sviđa se pjesma. Pa šta pjevaš bez vize? Evo, sad ovi hit pripremio sam ga za ovaj Grand Festival kod Popovića. Nije imao hit dvije godine, a da ne bio. Pa je Popović u Osek ti jezdem, da. Slušaj. Moja mala nenavikla čuvat ovce bez bicikla. Da ti kažem, Đurija, potpuno nova melodija, originalna. Ne znam ko je aranžman, tekst, to šta je. Da, čovjek. Aranžman Đuro, a tekst Palica. Eto vidiš. A čuti, Janez. Čuti, Janez. Janez, bolje da pjevamo, da kukam. Što da kukaš, budalo, šta ti je? Otišao sam danas do onoga kioska jutros. Kupim onu grebalicu, onu srećku, razumiješ ti mene? Da kupiš grebalicu. O, greba sam auto! A, bravo, šta da kukaš, ima da se radujemo. Cede sam samo greba. Jesi ti normalan, šta je? Onda da se radujemo. Ogreba sam ga na banderu, na parking, ja da ne e, budalo, je, jedno. To mi je bolje. Eto ti ga sad. Uf, crknu sam ovo, ja ne zumora sam, ne ispavam. Šta ti je? Šta je? Šta nam je ovaj novi upravnik sa obraćanje policije? Znam ovaj, kak se zove? Ovaj Simić. Simić, jesno. Znaš ti šta je uradio, šta mu je bio prvi potez? Opasan je. Otpuštio je sve ležeće policajce. Znači, nema... Kako mu je prvi potez bio? Nema šale s njim, ja ti kažem. Znaš kaj... Znaš koje obrazloženje ja dodijem? Koje? Veli, leže na posa. Zato što leže na poslu. Ne smijem da zaspijem kad sam dežurni, ja da ne bio. Vidiš da je otekao. Ja sam iscrpljen, otekao sam. Pa znaš kaj, pa vašoj policiji saobraćaju u Crnoj Gori je doista potreban napredak. Oni onako rade samo na solarnu energiju. Naš radni energiju. Na kakvu? Pa tek kad ogrije sunce, oni izađu na raskršća. Kad smo već kod toga sunca, zime, ljeta, razumiješ ti mene? Ljudi, jedan frapantan podatak da mi reče. Oj, ajde. Znaš te li vi, ljudi, koji je to najinteresantnija stvar i predmet na svijet? Koji je najinteresantniji? Nemam pojma. Leteći tanjur. Pa nije, ja da ne bio, nego termos. Ma šta ti je termos interesantan? Meni, Janez, jes, nedokučivo mi je. Ljeti, napunim ga lednoga piva. Odem u budvu na plažu cijel dan. Vratim se uveče, pivo još ledno. Ledno pivo. Odem ti zimi na žabljak, da se skijam. Dobro. Bačim u njega vruć čaj. Uveče vruć čaj. I dalje je vruć, jeste, jeste. Pa šta? Zašto mene nije jasno? Ne znam. Kako termos zna kada je ljeto, kada je zima? O, ja ne mogu da... Đuro. Đuro. Da te nešto pitam. I? Da nemaš kod sebe 100 evra. 100 evra? Da. Nemam kod sebe, nemam. A kod kuće? A kod kuće, hvala Bogu, svi su dobro i zdravo, hvala ti na pitanje. Joj, ispričavam se što sam te zgađao. Ma nema veze, Krki. Ja sam dete za sela, navikao sam da me stoka gazi. Ja ne spuštim za jebanci, ja da ne bio nego vidio ovu energetiku, ovo što smo učili za čas. Joj, ne znam ni ja ništa, ne znam, rekla je učiteljica sve o struju, sve o... Jesi ovog Nikolu Teslu jesi absolvirao? Jel znaš ko je izmislio struju? Eto ti ga sam. Ja znam da ja nijesam, ali... Pa sad sam ti rekao... A čemu Nikola Tesla? Nikola... To, Đuro, legenda. Pa da li nije dovoljno? Ne možeš, ti moraš da znaš sve o Nikolu Teslu, moraš da znaš sve detalje iz njegovog života, moraš da znaš šta je rad... Pa pomozi mi malo, bre. Šta da ti pomognem kad nemaš pojma? I ovaj nema pojma. Evo, recimo, jel znaš, na primer, kak se zove krava od Nikole Tesle, to nisi znao. Krava? E? Krava od Nikole Tesle. To je detalj. Znam. Kako? Zove se žarulja. Jeste, žarulja, budalo, tačno, kako znaš, budačino jedna. Sve znam. Ma da ja ne znaš ti nikak. Pušte da ne čuju ova dvojica. Kaj? Problem. Ti imaš problem. Janez, neke moje ove šarmerske sposobnosti opadaju mi, čini mi se, razumiješ ti mene? Pa to s godinama ide, znaš. Nema veze. Ja sam sve mlađi. A nije to kod mene slučaj, Janez. Pa šta je? Kako god, o
hoću da se odvaram ženi, odbija me. Ne trče više za mnom, razumiješ ti mene? Nijedna neće da potrči za mnom. I to je problem. Pa imaš ti nešto tu, neki recept. Ma kako ne, ne, vidi, ja imam jednu formulu. I? Ona, mislim, to je tak jaka magija, razumiješ? Daj, kome to nezbe. Izgovoriš, taj poludi za tobom. Daj, ne molim te. A ne mogu to da ti daj, dam. Daj, ne molim te. Ne, ne, to je za mene samo, ne, mislim. Ne, molim, ali daj da probam ja malo. Da probaš, da, da probaš. Evo, evo, probaj na Hrkiju, daću ti. Moraš da pročitaš od reči do reči. Znači, ovo, jeli? Jeste, znači, to je čarobna formula. Aks, razumeš? I šta, ovo ja njemu u lice mu pročitaj od reči do reči. Hrki! Izvini, treba mi pomoć. Kaj? Evo, jedan mali eksperiment, razumiješ ti mene? Opet neki tekst inteligencije. Stani. Gledaj mi u oči. Tu ga gledaj u oči. Labituna! Kic, kic! Bihula hop! Štrc, štrc! Laske rab esul! Prc, prc! Đuro, šlap, šlap! Hrki, žglup, žglup! Juro, ljubave moja. Dođe! Dođe! Dođe se, preti sunce! Dođe! Kuku! Kinovale mađije sa mene jebem ti sunce, si normalan. Drži ga, drži ga, drži ga! U pomoć! Šta nema u pomoć? U pomoć! Dobar dan. Sjedite. Bolje nemojte, sjedite. Bila mu je ugrožena guza na kratko. Jezva sa guzicu slasila. Sram vas bilo. A da njoj pročitam. Recite mi koga nema. Svi ga imamo. Svi ga imam, nego dobro, nema nam Boga i Demija, ne znam gdje. Bar da. Što vi kasnite, dolazite poslije mene. Koko na meni. Šta je sad bilo, aj Demija? Utukao sam se sa jednoga budala. Udario mi je u ruku i u stomak, sve mi bolje. Ajoj, pa jel, ga, jel biste mogli da ga prepoznate sad? Kah, joj, udaro me u stomak, u zube, u ruku i ja samo sam ga ugrizao za uvo. Ajoj, pa kako tako? Pa kako? Šta ste me pitali? Pa jel možete da ga prepoznate? Kako, ne mogu da ga prepoznam, evo njegovu ovo mi u džep. Ima da ga vidim da osješ. Dobro, ajde, hvala, sjedite. Da si normalan. Ja ne mogu da vjerujem. Pa ugrizo si. Dobro, djeco, ajmo da se ozbiljimo sad. Da. Vi znate da uskoro ulazimo u Evropsku uniju, jel' tako? Je, trebalo bi, jeste. Ne odbrojavamo više godine, nego mjesece, nedelje, dane. Ajde sad da čujem. Neka mi neko navede jedan primjer koji govori u prilog činjenici da smo mi uskoro u Evropskoj uniji. Izvolite, Janez. Čujte, možda malo neobično zvuči što ću ja to reći, jel? Ali svašta se viđa ovde po Srbiju. Mm-hmm. Razne su promene, znate, i čovjek bi pomislio ćemo stvarno jednog dana, mislim, vi Srbije ući u Evropsku uniju. Neverovatno zvuči, jel? Mm-hmm. Ali možda stvarno. Ja sam, na primjer, išao da obnovim garderobu u jedan tržni centar ovdje, jel? Malo da se picnem, gaćice, ovo, ono. I sada slušam razgovor, znate, između sina i majke. Da. Ili tako je, bar meni zvučalo. Znate, iza paravana sam bio, pa nisam bio odmah šta siguran. Priče? Pa čujem samo kako on kaže, u stvari kaže ovako, mama, mama, hoćeš li mi kupiti to biciklo? Ja. Ne može, kaže. Ju, ja mislim što je strog. Ma, mama, molim te, hoćeš mi kupiti, kaže, to biciklo, molim te, na kolenima. Kaže, ne može. Ja vidim, sad ću da se umešam, toliko me nerviralo. Mm-hmm. Opet mali viče, mama, ali ja te molim da mi kupiš to biciklo, molim te, mamice, molim te, molim te. Kaže, ne dolazi u obzir. I u ostalom, ne moraš da me zoveš mama samo zato što živim sa tvojim tatom. Ja. A on kaže, pa kak da te zovem? Pa zovi me čika Živorade. Hvala. To su čiste evropske tendencije u Srbiji. Hvala vam. Izvolite, Hrvo, imate nešto da dodati? Imam i ja na jednom primjeru da u Srbiju krupnim koracima stiže Evropa. I to po Tiosavu. Kako to misli? Po Tiosavu? On je čovjek vrijedan. Njegova stanojka... I ona je vrijedna isto, to će se ispostaviti. Jednom on tak malo je ogladnio, pošto je stalno mučen i gladan i pobjegao s posla ranije. Posle užine odmah je pobjegao kući da ruča.
I dođe ranije kad zatekne njegovog malog, kako se zove ovaj tvoj mali, ne znam kako... Radojica. Radojica mali, kako šutira krpenjaču po dvorištu, znadete. Pa dobro. I šutira loptu i kaže, tato, vidi kako šutiram loptu. Kaže, o, pa sad će vidiš kako se to radi. Pa mu se on pridružio, oduševi se. Počne on igrat, pa ovaj njemu dadne go, igraju se, prođe pola sata, sad, zaigraju se. Kad od jednog malih stane ovako na loptu, kaže, tato, jeli tebi su mama i onaj Čika Milojko dali pare da se igraš u dvorištu? Koliko su tebi dali dok oni hopa cupa od sobi? More, laže ti, laže ti. Evropa! Evropske cene. Đuro! Evrope, zamoli ja da nastrada. Kako vi da nastrada? Malo mi je lijepo sam ostavila. Ozbiljno, šta je bilo? Od evropskih zakona izvuka me jedan najbolji advokat. Vasić Nenad. Dobro. Odličan je advokat. A šta je to bilo, Đuro? Šta se desilo? Profesorice, zbog tih zakona Evropske unije optužili me za postavljanje djeteta. Za postavljanje djeteta? Za postavljanje djeteta. Šta će ti uzmu djete? Otišla moja ljeposava, ja da ne bih htjela mu uzmu djete, ona otišla na mjesec, dva kod majke u selo, razumiješ? I tebi ti ostavila bebu. I ostavila mi bebu. Pa dobro. Ja čuva bebu. Pa kako si je zapostavio? Profesorice. Šta, dva mjeseca šta? Svakih mjesec, dva, ja sam djetetu mijenja pelene. Mjesec, dva ste mijenjali. Kuku, na mjesec dana. Pa na mjesec dana. Pa što? Kako na mjesec? Pa na one pelene piše od 2 do 6 kila. Ja čekao da se napuni i to za mjesec dana. Ja, djuro. Dobro, dovoljno. Malo mi ne oduzeše moga sina. Dovoljno, sasvim. Ajde mi. Ajde, vi meni opišite svoju ženu. Neka kaže kakva je njegova vas. Slobodno reći. Jako me zanima. Sada opišemo joj ženu. Kako izgleda vaša žena? Kako tebi ti, Đuro, nije sramota što tebe te briga? Kako izgleda tvoja? Evo, sad ću da ti kaže. Moja je profesorice ka lavica. Ma ne. Kako to mislite? Što ne kažeš? Moja stanovi ka ki tigrica, bre. Pardica, bravo. Pa i moja šukrija ne liči na čoveka, isto. Sjedite, molim. Ozbiljno. Da sam vam rekao. Ne, razlikuje se mnogo. Tiosave, ustanite. Ustaj, mora budati. Sram da vas bude. Vi kvarite uspjeh cijelog odjeljenja. Šta si radio? Vaši drugovi se trude, vi ništa. Jedinica zaključno i to iz vjeronauke. Majte, pa kakav ste vi Srbin? Pa sramota. Pravi Srbin, čeće da vi kažem što. Došao onaj naš pop da nam drži predavanje u selu. Koji pop? Pa pop. Lokalni selski. Koji? Sreten, bre. Sreten došao da nam drži predavanje i kaže, popala se raspričao lepo, i kaže, narode, pop je svuda oko nas. Pop? Ma ne pop. Bog, bre. Bog je svuda oko nas. Ovo je lud. Dobro, čekaj. I u nama, i u svakom čoveku, i u svakoj ženi, i u svakoj kući, i u svakom dvorištu. Polako, bre, pope, čekaj da te pitam, jel u svakom dvorištu? On kada je Tiosave u svakom. Je li u Đurinom dvorištu? On veli i u Đurinom dvorištu. E, neko ima ti malo morgen, Đura nema dvorišta, bre. I on meni kesa. Pa baš me čudi da ti je dao kesa, budala. Nego Janez, vi ste evropski čovjek. Malo je reći, svjetski. Obišli ste najbolje restorane. Je li tako? Sve, da. Znam sve. Ajde, dajte vam neku anegdotu. Ovo nećete mi vjerovat, opet za restorane i za kuhinju i tako te događaje, opet nije najbolje u Srbiji. U Srbiji? Moj najbolji doživljaj je bio u Srbiji. Ma to su gluposti. Ne, ozbiljno. Pa čujte, šta može slađe da vam se de? Nego meni, kao što je bilo, sednem u jedan onako pristojan, lepo izgledajući restoran, što je čudno u Srbiji, i naručim, dođe kelner, ja kažem, dajte mi jedno ladno pivo točeno veliku kriglu. On dođe, donese, ja kažem, koliko? On kaže, 10 centi. 100 dinarija. Ja kažem, samo 10 centi. To je 10 dinara. 10 dinarija, ja. Ja ne mogu da verujem, kažem, dajte mi još jedno, on donese koliko? 10 centi opet. Sve nisi naručio da jedaš? Čekaj da ti, pa naručim ja. Vidim ovo neko čudo od kafane. Ja kažem, a kako bi bilo, dragi moj, da mi donesete jednu ogromnu bečku šniclu, salatu i najskuplje vino koje imate?
On donese sve to. Ja kažem, koliko? On kaže, 25 centi. Majke moj. 25 centi. 25 centi. Ja ne mogu da verujem. Ja kažem, čujte, morate mi odat tajnu. Mislim, gdje je šef ovog restorana? Gdje je vlasnik, gazda? A on kaže, gazda vas interesuje. On je gore na sprat sa mojom ženom. Ja kažem, izvinite, a šta on radi gore na sprat sa vašom ženom? Pa kaže, isto što i ja s njegovim restoranom, rastura je. Jasno. Hvala. Nego, Hrvoje, izvolite, kako se na hrvatskom kaže april? Travanj. Dobro, a sad me zanima kako biste nazvali prvoaprilsku šalu? Molim. Prvoaprilska šala. Kako bi rekli? Mislite april ili li? Eto. Trava nja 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 nja. Hvala. Trava nja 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 nja. Dobro. Ajde mi. Molim. Recite. Nešto ste htjeli. A, teo sam da kažem, učiteljice. Katastrofa da pričam šta mi se desilo za malo da nagrabusim žimi majka. Kako to? Ja i Bajram bežali preko granice, ali morali smo da idemo na nuljiticu šta je visoka. A ovaj Bajram budala plaši se od visinu. Pa da, viš. A mi bežali u šumu i smo špercovali nešto, nije važno. I u jedan da kaže, nemoj bra, idem, idemo, plašim se visinu. Kam, ajde, more budalo, ja još ga kuražim, ajde, ajde, neš da bude ništa. Bajram se oklizne na kamen i u ponor, dubok, 10.000 metara. Ajde, sad ne pođeš. Ajde, možda 4.000. Ajde, 4.000. I ja kako je od skliznoviće, ja se o nesvesti. Nesvestim, živi sve od straha. U jedan trenutak se probudi, nesvenka. Bajram, jesi li živ? Kad čuje, živ sam, ajde mi, normalno da sam živ. Kako mora si živ? Vidiš koliko je visoka litica. A on kaže, još ljetim budalo. Još ljetim. Eko ko. Zato mislim da je bilo 10.000. Kako je glup ovaj njegov Bajram? Mene jako zanima, kad smo već kod toga, koliko ste vi samokritični. Ajde, ko se od vas smatra glupim, neka ustane. Pa sad. Još sve Pobogu, Đuro, zar vi? Pa nikad ne bi pomislila. Pa što si ustao, Đuro, ti? Pa nije profesorice, nego mi žao da sami stojite, pa Jarko mi stane džene. Džentlmen! Sram vas bilo. Ja sam džentlmen, profesorice. Ja sam tako mislila. Sve ste pokvarili sad. Tio Save. Izvolite. Vi ste radili kontrolni književnost, jel tako? Jesam. Šta je bio zadatak tu? Pa imali smo temu ananas. Ananas. I ja sam... Čekajte, svi su mogli da dobiju petice, a vi ste jedincu. Kvari nam odeljenje. Pa ja ne znam što sam učiteljice dobio to keca kad sam ja ananas koristio u sastavu. Jesi upotrebio reč ananas? Šta je bilo? Šta ste pisali? Pa ja sad ću da vi pročitam. Ja sam pisao tume i napisao sam moj tata je primio platu posle 6 meseci. Dobro. I sve je potrošio u kafani, a na nas decu nije ni pomislio. Stvarno, mislim... Sramota. Ja nemam reći. Da imam takvog sina, ni ja ne bi mislio na njega. Janez, molim, draga. Ajde, navedite nam još jedan primjer ulaska u Evropsku uniju. Vama to dobro ide. Ne, ja ću izmisliti svašta zašto Srbi treba da uđu u Evropsku uniju. Međutim, to će teško ići. Znate šta, neke navike su ovde nepromenjive. Ali dosta se pomera, da vam kažem. Naročito na tom polju odnosa među spolovima i to. Tačno. Moj omiljeni političar Ivica Dačić Medeni Kolačić je ovde veliki napredak od kad je zaštitio guze ovim gejevima i to. Na onoj gej paradi. Mnogo se toga promenjava. Bio i samo svaki treći dan. Inače je bilo svaki dan. Ali ovo sam htio da vam ispričam. Neka se pomeranja ipak osjećaju, znate što. Recimo, na primjer, otišao sam kod mog druga Žike iz vojske. Jednog tu, on je u Mladenovac. I onda sam prespavao kod njega, znate. On ima ženu, ima tako djecu. Nisam baš prebrojao koliko čega ima, ali ima. I onda čujem iz druge sobe glas koji kaže
Mama, molim te, pusti me da obučem haljinu. Mama kaže, ne dolazi u obzir. Pa mama, molim te, onda me bar pusti da stavim karmin. Ma kaže, ne možeš. Ma zašto ne mogu? Daj me onda pusti da nalakiram bar nokte. Ne daj nokte. Ne daj joj ni nokte. Pa što si takva, kaže, daj da obučem onu potpeticu visoku da imam, barem nešto, štikle da imam. Kaže, ne može. Pa kaže, ali mama, pa ja imam 18 godina, ja ne znam što te uopšte pitam. A ona kaže, pa jes, Perice, stvarno, što me pitaš? Kaže. Razumete? Tako da, menja se. Učiteljica, znaš to, samo ovakve... Pa to je Evropska unija. Kolega daje konkretne primjere, hvala vam. Molim. Hrvoje može. Mislim, mi pričamo nekako o Evropi. Srbija i Evropa, molim vas. Evo, postavit ću vam jedno obično pitanje. Ajde. Znate li kaj znači, ili ti kakvi bi rekli, šta znači u Srbiji kad stoji 20 traktora ispred poljoprivredne škole? Da nije štrajk? Ne. Nego roditeljski sastanak. Seljakine! Profesorice, da? Profesorice, puštite mi ovo. Mogu li nešto duhovito da vam ispričam? Ajde, izvolite, jedva čekam. Puštimo traktor Evropu. Ođe da pričamo. Ajde da se iskupite za ono malo. Ja se izvinjavam, ali ja sam stvarno ovako malo šarmer i mangu. Razumiješ ti meni? Čula sam. Skoro me startuje jedna strašna riba, profesorice. Razumiješ ti meni? Ja s njom čuru, cuke, cuke, cuke. Ja nju pita, mala, a šta si ti, čime se baviš ti? Kaže, Đuro, ja sam manekenka. Manekenka! Onda rekao, mala, šetaj. Pasanje! Đura volje one buc master. Jasno, jasno. Da, nego... da. Ajde, kad ste već tako lijepo ustali, dajte da čujemo vaše porodično stablo. Moje porodično stablo? Profesorice, mi smo veliko pleme. Paljica. To zahvata proto Tutince, Gnjili potok. Da mi ne objašnjavam geografiju, to je ogroman prostor. Paljice. Paljice, porodično stablo, naravno, da čujemo. Rodica Palica, čujemo. Palica. Divno. Imam oca. Onda mi ide džed. Pa onda prađed. Pa međed. Pa Nemojte. Znam te bilo. Njima je prvo međer. Nemojte tako. Protestujem, profesorice, svaka majka na ovu planetu rodi lijepo dijete. A moja je baš prečerala malo, nema veze. Dobro, Tijesave, što gledate stalno u Hrvoja? Rekli ste mi, učiteljice, da opasnosti uvek treba gledati u oči. Ja fiksiram ovo u linu. Nego, izašla vam je slika u novinama. Jes, hvala, izašla. Jes, jes, da s tim što je onaj fotograf teo da slika kontejner. Stanje u Srbiji. Budala, jes. Dobro. Janez, recite mi, kako ste vi prošli praktičnu nastavu u saobraćaju? Joj, da vam kažem, dobro ste me pitali. Došao taj novi načelnik Simić. Znate, joj, što je opasan. Izašli smo na praktičnu... Valjerčina, ali ti se uzvara? Jeste, nije meni neke ženske tamo jurio. Ali da vam kažem, izašli smo na teren, što on kaže, što je na ulicu, jel? I da vidite kakav sam ja maler. To je čudo jedno. Prvi auto, ja sam trebao za saobraćajca one osnovne stvari da mu pokažem. On stoji sa strane, gleda ovako strogo. To je nastava u prirodi. U prirodi se zove nastava, jeste. I stali smo na jednu malu uličicu, ali tu je nekaka fančina izgleda blizu bila. Jer ja čim sam ovako stop digao ono, stade jedan, prvo jedva je stao. Da li je pijan, šta mu je, nemam pojma, razumijete. Pod uticajem narkotika, ko zna šta je, jer čim je otvorio prozor, prvo me zapahnulo iznutra. Ja kažem, jao, rekao, dajte mi brzo vašu ličnu kartu i vozačku dozvolu. A on, znate šta mi je rekao? Šta? Kažem, brazer, evo je si tako, ja ne znam, bre, gde sam. Ja kažem... Ja kažem, nemojte, molim vas, gospodin Simić, šta ja sada radim ovde? Onda on priđe, znate, ovaj komandir novi, i kaže on... Dajte, kaže gospodinu, ličnu kartu i vozačku. Ako strogo, znate. A ovaj kaže, pa ja sam ti rekao da nema pojma gde sam, bre. Na to si miš popidi, znate, kaže, ma znaš li ti ko sam ja, čovječe? A ovaj mali kaže,
Jao, ali je gadno vreme. Kaže, više, ja ne znam gde sam, ti ne znaš ko si. Bravo, vreme za izbore. Bravo, vreme za izbore u Srbiji. Znate, čuža, suža. Hrvoje, šta vi mislite, ko je gazda u kući, muškarac ili žena? Ma gdje on zna? Znate kaj, svuda je to drugačije. Ja mogu na primjeru, evo, ovog mog susjeda, Tiosa. Može primjer, aha. Tiosa. Pa, desilo se, jednom se dogodila situacija da je pojao dječji ručak, znate. Dječji ručak? Pa da, i popio dječje mlijeko. Stalno mu krče crevo. Stalno mu krče crevo, to je strašno. I pop... Pisti ova njegova stanojka. Stanojka. Uzmi u jednu ruku tavu, u drugu ohlađu i kreni da ga juri po kući. I ko, dođi sad ću da te mater, dođi vamo, dođi vamo. A on bježi ovako. Gde se sakrije? I odmah ispod stola se sakrije. Ona kaže, izađi, izađi, majke, izađi, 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 majke, kaže, e, neću, ja sam gazda u kući i ja ću da budem da ja hoću. Volim kad mi... Veliki gazda. Volim kad mi tako primjere konkretno navedete. Veliki gazda, autoritet. Učiteljice, kad smo već kod tih čudnih stvari, to ko je gazda, ja, pao mi je na pamet Škeljzen. On je bio gazda cirkusa. Gazda cirkusa? Cirkusa, Škeljzen. On je bio deda. Če ti mora budati? I učiteljice, taj Škeljzen, početku je iđilo dobar posao, cirkus, ovo ono, majmuni, tigrovi. To je bilo, radilo se ovako, onako. Ali, kako je vreme iđilo, narod imao sve manje pare i cirkus bankrotirao. Škeljzen već razmišlja da se ubije, zatvara cirkus, pakuje se stvari, kad evo dolazi jedan ciga. Kaže Škeljzen, imam rešenje. Kaže ciga, pusti me živ ti majka. Kaže, verujem ima da spasim stvarima, da sa bogatima. Šta, kaže, budi trenutak tu, ne pakuj cirkus. Škeljzen, šta će, zadnja nada, zadnja šansa učiteljice. Cigar dolazi sa jednu džukelu, sa jednu kuće, sa jednu mačku i sa gitaru. Ova se setio. Ne, kaže Škeljzen, šta si mi doveo ovo trcano kuće, ovo fucanu mačku? Ja sam radio sa tigrovima i mune, pa sam propao. Neću da zaradim pare za mačku i za kuće. Pa da. Kaže, pa ljako Škeljzen, cigar uradi. Kad Džukela uzme gitar, svira, a mačka peva. A mačka peva. Škeljzen, kad je vidio, brzo otvori šatru, potpišu ugovor. To je bio, uvrsti se u program. Samo uradio ovako, pa sad ma gitara, čiki, čiki, a mačka peva. Genijalno. Genijalno. Posle jedno 3-4 godine, ni prestali da rade. Na plaži, na Havaje. Leže Škeljzen i ciga oživaj. Pio limonadu, zvuci rodno kraje. I kaže mu Škeljzen, živ ti sve, cigo, da mi priznaš. Mora da je neki trik. Nemoguće da pas svira gitaru, a da mačka peva. Slomljivo je. Jeste. Ajde, kaže, naši smo. Kaže, boga mi Škeljzen, ti si upravo. Nije moguće da pas svira gitaru, a da mačka peva. A kaže Škeljzen, pa u čemu je onda štos? Pa vidi, pas i svira i gitaru i peva, a mačka samo otvara usta. Tu je kvalitra. Divno. To ja. Đuro. Izvolite, profesorice, tu sam. Vi ste dugo u braku. Profesor, ja sam zaboravio više kad sam se ženio. I žena kad zaboravila kada je vidio. 27 godina. Mašala, Đuro. Ajde, dajte nam vi onako definiciju pravog braka. Recepat. Recepat, profesorice, za uspješan brak. Ali u ovo sam siguran 100%. Dokazano na mom primjeru. Pod jedan. Žena mora da dobro kuva, pere i pegla. Dobro. Pod dva, da je dobra u krevetu. E pa sad. Pod tri, da super zarađuje pare. Eto ti. I pod četiri, najbitniji uslov. Da ove tri prve nikad ne saznaju jedna za drugu. To ti je uspješno, brodeđe. Tiosave. Izvolite, učiteljice. Recite mi u šta vi vjerujete. Ja verujem u sve, verujem u sebe, verujem u sistem i poredak, u državu, da će da bude bolje. U sve verujem, bre. Poradi sebe. Jeste, nisam jako ovaj Hrvoj, ne verujem ništa, bre. Ne verujem ni u šta, otkud vi to znate? Do duše verujem samo u Deda Mraza.
Otkud znate vi? Deda Maša. Sad ću da vi spričam, sad kad je bila ova zadnja nova godina, ne znam koja, po redu. Srpska. Napiše on pismo. Dragi Dida Mraze, ove godine sam ti bio dobar, slušao sam i mamu i tatu i voleo bi da mi kao poklon pošalješ jednu malu seku. Opa. A Dida Mraz mu odgovara, dragi moj Hrvoje, samo mi pošalji mamu i bit će sve u redu. Sada je dobro. Ajmo sad malo na seks da pređemo. Yes, yes! Da, yes. Ko se razumije u seksu? Ja, naravno. Ajde, Janis. Evo, pitanje za vas. Koja životinja se razmnožava bez seksa? Ne, postoji. Znate sigurno odgovor. Riba. Vi sve znate. Pa ne, ima ove neke... Kengur. Jednoćelijske životinje. A ne, da, znate, ima jedna vrsta. Ljudska vrsta. Ljudska. Jedna koja se razmnožava bez seksa. Kako? Ajde objasnite. To je naročito važno za Đuru koji je u dugačak brak. Aha. Ajmo. Dakle, jedina vrsta ljudska koja se razmnožava bez seksa su penzioneri. Penzioneri. Nema kecanja. A sve ih je, više i više. Hvala. Peticu imate ovdje. Hrvoje, ajde, napišite vam neko ime na tabli. Imate kredu tu. Ima kredu? Aha. Čudi me. Imaju oni bez krede. Izlazimo iz krize. A mi da pogodimo šta je napisao čije ime, a? Aha. Evo, ja ću napisat inicijale, molit ću, lijepa. Inicijale. A mi da pogodimo. Inicijale. Jel to cirilica i latinica? Piše, dakle, inicijale, vi pogađate. Latinica, Đura. Ko je danas redar? Ja. Bravo za kredu. Hvala. Izlazimo iz krize. Evo ga. To su inicijali nekoga. Šta je sad to? Ovo je latinica, naravno. Šta znači to? H kroz dva. Pa je li to neki gljumac? Što? Nije. Sportista? Nije, ovo je pjevač. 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 Jeste. Aj, pomozite nam malo. Evo, reći ću vam. Ovo su inicijali. Himzo polovina. Dobro. Nikad će ne bi setio. Ja budale kuku. Pa ti si pola čoveka, more, majmune, budale. Nikad će ne bi setio. Sram te bil. Učiteljica. Evo ovako, kad smo kod te polovine. Sjetim se ja kad sam dobio, kupio sam jedan Mercedes. Mercedes? 2004. godište. Bravo. Dođe ovaj mali, ovaj Idris, sedne sa mnom u kola i mi Juri udarimo u drvo. Ej je. Ovaj se vezo, ja nisam se vezo i izađem kroz onu šofer šajbu, padnem kuku na sred. Pa vi ste baš baksu. Na sred, pored drveta. Oh. Dolazi hitna pomoć i onaj doktor me kritikuje. Sve mi udara šamare. Ajde mi, sram ti bina. Trebaš drugi put da se vežeš. Da se vežeš. Se vežeš. Vidi Idriz kako sedi na prvo sedište. Ko da je živ, budalo jedu. A ti vidi ko budalo. Živ mi majka. A to je crni humor. Ne, ja me nije pričalo. Ja od tad se ne vežem uopšte. Nikad se ne vezuj. To je zakon kod nas u Podujevo. Nema vezivanja. Jedan se veže, drugi ne. Pitaćemo načelnika Simića. Pa ko preživi, preživi. Nego? Sve ih treba vezati, ujedaju. Šta mislite, čija je žena najpametnija? Moja. Moja. Ma gde najpametnija? Moja, profesorice, bez ikakve dileme. Obrazloženje. Moja lijepo, samo je genije. Ma jeste. Profesorice, probudim se ja jutros, pijem kafu i pričam lijepo sa mojom ljubavi. Sjećaš li se kad smo živjeli tako, kad sam živio tako prije 25 godina u malom, privatnom, zapuštenom stanu, vozio stari auto, gleda crno-bijeli televizor, spava u mali, raspali krevet, onda kaže, sjećam se, Đuro. E, rekao, a ta sam spava s jednom plavušom od 20 godina. E, pa sad... A danas imam nov veliki stan, 3 plazme televizora u koloru kući, 2 auta, krevet, veliki bračni modera. Francuski. I spavam s polovnjačom od 50 godina, lijepo sam. Nešto tu ne valj? Nešto tu nije u redu. Pa ček. A moja pametna, lijepo sam, kaže, Đuro, ne brini ništa. Ja ću sutra da ti nađem plavušu od 20 godina, ali ću se potrudi da ponovo živiš u mali, zapušteni, privatni stan. Da voziš stari auto. Da ležiš u raspali krevet
i da bledeš u crno-bijeli televizor. Bravo! Bravo! Kako je pametnica? Ona jeste. Kapčela mi je pametna. Svaka je čast. Ja sam već. Ste vi učili? Učiteljice, da vi pravo kažem, nisam tako knjigu. Jesmo rekli da je knjiga svetinja? Pa jesmo, učiteljice. A u svetinju se ne dira. Eto ti ga šta je ovo smislio. Htio sam vam. Izvolite. Pitanje za vas, da ispravimo ocjenu. Ajde. Ako ste rase, bacite upaljenu svjetiljku i mačku. I oba dvije padnu u isto vrijeme. Šta zaključujete? Šta zaključujete? Zaključujemo da možemo da kažemo da mačka pada brzinom svjetlosti. Jeste, baš to se budalo je na sedi. Nije tačno. Pa nije tačno. Jedinica. Janez? Molim, draga. Jel pratite tenis? Ma kak ne bi pratio? Onda znate ko je prvi na listi. Molim vas, Novak Đoković, to svi znaju. Ajde, ispričajte nam nešto o Đokoviću. Jao, pa ja ga pasionirano pratim, čitam sve ove njegove Twittere i one gluposti šta pišu. I probao sam da mu pišem, ali nije mi odgovorio. Da vam kažem, pa svašta tamo on piše o sebi, ne bi trebao tako iskren da bude. Mislite? Pa ne, znate što, pa provociraju ovi novinari. Sad sam čitao na internet neki intervju, pa kaže ova jedna novinarka, bezobrazna, znate, engleskinja, kaže, Novak Đokoviću, kaže, ona tamo američanka, ona Venus Williams, ona teniserka crnka, kaže, je rekla za vas da ste dobar momak. A šta biste vi odgovorili? Šta biste vi za nju rekli? A on, dečko, onako iskren, kaže, pa ja bi za nju rekao da je dobar momak. Ja? Pa znate što? Mislim, ona jeste muško banja, ali ne sme da bude tak iskren, prebiće ga. Jasno, jasno. Hvala vam. Hrvoje. Ja, znate, sad posmatram nekaj Đuru i kažem da li je mogućno, da li će se ovi Crnogorci ikad promijeniti. Pa molim vas lijepo, to samo tamo mogu te prizore vidjeti. Kad izađe napolje Đuro ili ti neki njegov zemljak Crnogorac, znate li zašto kad čita novine, okreni ih u pravcu vjetra ovako. Zašto? Pa da mu vjetar okreće stranice. Da ne mora. On samo radi ovo. Je li istina? 100% istina. On samo ovo radi. Ne radi ništa kad ne moraš, čuje. Jasno, jasno. Jeste, jeste. Ajde mi, šta ste htjeli? Ne, ne, ništa. Ja sam teo da kažem, da vas postavim pitanje. Jeste se udali vi za onoga vašega... Jesam, pa ja samo čekam da me pitate. Jesam ja vama nedostajala. Recite mi, učiteljice, taj vaš... Doktor, hirurg, doktor, hirurg. Učiteljice, a je li bogat taj doktor? Pa ne mislite, valjda da sam se udala iz zdravstvenih razloga. Ne, udala. Tačno. Nego, Đuro. Izvolite, tu sam za vas, spremat vas da prostorici. Jel jeste? Iz zdravstvenih razloga. Recite mi, kako ovo proljeće, ovo lijepo vrijeme utiče na vas? U, depresivno. Kako depresivno? Depresivno, profesorice. Pa vi sve kontra, Đuro. Strah me od ovoga vremena. Nešto sluti da će loše da mi se desi. Je li vama dobro? Mene, nije mi dobro. Profesorice, ošetamo ja i Janez u prirodu prije neki dan. Mislim, nismo radili ništa što ne treba. Držali smo se za ruke. Mrš mu dole na red. Išli smo u prirodu da gledamo ptice, da pišemo domaći u prirodu. Jeste, učiteljice, mene jednom, tako dok sam šetao u prirodu, pokakila me prirodu. Ptica na rame. To je za sreću. Pa sreća što krave ne lete, profesorice. I da će bi ga zatrpale. Čujte, šetali smo ja i Đuro, da vidite. Janez posmatra, kaže, Đuro, pogledaj kako je lijepo ovo buđenje proleća. Kako se sve budi. Kako pada kišica, diže se trava. Kaže, sad će sutra sve da oživi ponovo. Ne, rekao Janez. Tri žene sam saranio, nemoj da ožive nikakak, kako uvijete boga. Depresiv. Još mi fale vampiri sa po kući. Ba čuti. Pio sam već. Izvolite. Vi ste prodavali cvijeće za 8. mart. Jesam tako. Kako ste prošli, jel se može zaraditi od toga? U, da vi kažem, prošao sam ljudski. Punje ko broj. Sve sam prodao, a to sve zbog marketinga. Zbog marketinga? Kakav se marketing ima? Jeste, učiteljice, danas mi je najbitniji marketing, šta god da radite, samo marketing. Samo marketing. To je tačno, šta ste vi uradili? Ja sam imao dobar slogan, dobru reklamu, vikao sam, žene, nemoj da se zadovoljite s jednim cvetom, tražite celu kitu.
Opa! I sve vode sve, ćaovi. Mako je bolje. Recite, Janis. Ja bih samo da se nadovežem u onu priču o seksu. Mislim, znate što, ja sam mislio da sam stručnjak za žene i da sve znam o ženama. Ali ne znaš? Ne znam. Ne znate sve, ja sam mislila da vi znate. Ne, znate što, zapanjio sam se. Išao sam neku Knez Mihajlova tamo, pa neke one male uličice, malo šetao, volim Beograd. I vidim tu jedan špalir, onako ženski, dosta zgodnih, u minići, ono, znate, vidim ja to, aha, i priđem jedno i kažem, zdravo, draga, kak ide posao? Ona kaže, odlično. A ja kažem, a čime se ti baviš? Ona kaže, ja sam manekenka. Manekenka. Ništa, nastavim dalje kod ove druge, ona još zgodnija jedna. Ja kažem, a ti, draga, ja, kako ti ide posao? Ona kaže, super. A ti čime se baviš? Ona kaže, ja sam manekenka. Višti to. I ona je manekenka. Jeste, manekenka i ona. I tako i treća i četvrta, sve je odlično. Im ide posao, one su manekenke. Pun je grad manekenka. Jeste. Na kraju, do duše, jedna onako stoji, još je zgodnija od ovih, još kraću suknju ima i ja kod nje i kaže, ma ti, draga, kak tebi ide posao? Ona kaže, loše. Što njoj loše? Ja kažem, kako loše, a čime se ti baviš? Pa kaže, ja sam kurva znašao, ne mogu dođem na red od ovih manekenki. Odlično, dječko. Hvala vam.